Dobar dan svima, po ko zna koji put danas. Toliko sam se dobro provela ovde u Topoli da ne znam uopšte ovaj karavan kako je krenuo. Ako bude svaki ovakav kakav je ovaj danas u Topoli, ja ću biti više nego zadovoljna i računam da smo dobru stvar uradili. Hvala vam što ste ovde, hvala vam što ste baš onako kako smo i zamislili pre par meseci kad smo počeli da pričamo o najdomaćinu i uopšte o ovom karavanu, videli kako to treba da izgleda, nekako ja sam u svojoj glavi imala baš ovu situaciju. Prave priče, prave domaćine, prave poljoprivrednike koji tačno sa onim što rade, prave, treba da predstave našu državu. Hvala vam što čuvate tradiciju na našu poljoprivredu, što ulažete u nju i što ovakvih pozitivnih primera ima. Ova ideja je osmišljena tako spontano jednog dana kod mene u kancelariji. Prosto nekako nam se činilo da jako puno negativnih priča oko nas ima, a ja sam svedok kružeći po Srbiji da mi zapravo 98% imamo pozitivnih priča, a tek nešto malo negativnih, ali su oni izgleda jako glasne. Pa ispada da se u poljoprivredi priča samo o negaciji. Nisam htela s tim da se složim i danas se ne slažem i nekako sad sa ovom prvom destinacijom zvanom Topola mislim i da sam u pravu. Nadam se da će mi ostatak Srbije to pokazati. Hteli smo baš vas da predstavimo svim drugim građanima Srbije koji misle, na kraju krajeva i van naše zemlje, koji misle da ovde nema dobrog i kvalitetnog domaćina, da mi ne znamo šta u poljoprivredi tačno radimo i gde investiramo, a ja tvrdim da svaki dinar koji je uložen u poljoprivredu i te kako će se vratiti svima dobro. Tako da danas imate ove godine zapravo budžet koji je nekad bio 40 i 50 milijardi, već došao na 115, to je namenjen vama, namenjen je vašim idejama, vašim investicijama, vašem proširenju i ulaganju. Ovaj mali mini projekat sa karavanom, najdomaćin zamišljen je da vas 11-oro najboljih od mnogo prijavljenih, koliko čujem već preko 400, dobije ne tako male nagrade, ukupan fond je 7 miliona dinara i nadam se da ćete, nadam se, to će biti i vaša obaveza, uraditi nešto dobro za vašu poljoprivrednu proizvodnju, da ćemo mi to sve ispratiti, sa zadovoljstvom ću doći kod svakog od vas pobednika u nekom narednom periodu da vidim gde ste se izdvojili u masi ovih dobrih priča i čime ste se vi to tačno pokazali da ste taj najdomaćin u ovoj 2023. Nadam se da će ova naša ideja da zaživi i u narednim godinama i ja ću se uvek rado družiti sa ovako pozitivnim pričama. Hvala vam puno što ste došli, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, naša vrata su vam otvorena i uvek možete da dođete, da pitate, da tražite na kraju krajeva svoje pravo, da nam, kao što je sad ovde gospođa jedna rekla, predložite neku novu ideju. Ja se potpuno slažem da već 2024. žene trebaju u poljoprivredi da budu posebno vrednovane i posebno kroz subvenciju prepoznate, tako da možete da iskoristite. Hvala vam. Sigurna sam da u svakom poljoprivrednom gazdinstvu koje se vodi na mušku osobu, žena je stub koji sigurno povuče na sebe najviše. Tako da evo, srećno svima i nadam se da se i sledeće godine družimo preko najdomaćina i svih drugih stvari koje radimo. Puno vam hvala. Dobar dan svima. Kao što su rekli, ja sam član žirija i u tom svojstvu sam ovde, ali takođe hoću da kažem da mi je zadovoljstvo da budem deo ovakve jedne priče. Ministarka je rekla kako je sve krenulo. Ja svako jutro dobijem pregled štampe pa pogledam koje su naslovne strane i još uvek ne mogu da verujem da već koliko mesec dana ima da četvrtinu naslovne strane Blica zauzima priča o poljoprivredi. I to je zaista dobro da se, da kažemo, podigne to, da se vidi ova akcija koja za cilj ima upravo da podrži individualne proizvođače, mala gazdinstva koji jesu motor poljoprivrede.
Ono što mogu da kažem iz mog ugla, a to je znači savremene tehnologije u poljoprivredi i sve ono što je vezano za to, mislim da je to jedna od komponenti u ocenjivanju, jedan od kriterijuma, i mislim da je to jako važno. Zašto? Zato što postoji trend opšte digitalizacije društva, ali postoji i trend velikih izazova koji nas čeka u budućnosti. I poljoprivreda će biti u sve težoj i težoj situaciji. Evo pogledajte koji je danas, 9. 10. novembar, 20. i kusur stepenije, napolje nije palo ispod 20, dakle to se ne pamti. Ja sam sinoć došao iz Holandije, oni imaju najveću količinu padavina od kada mere, a mere zadnjih 200 godina. Sve je pod vodom. I to je ono što nam donose promene klime, sve će više biti takvih ekstremnih događaja i zbog toga je važno da ljudi to shvate na vreme i da tehnologiju iskoriste, digitalizaciju i ostale stvari da im pomogne. Osiguranje će vrlo brzo igrati jako, jako važnu ulogu. Dakle, zbog toga, kad kažemo najdomaćin, to je onaj koji je odgovoran, koji se dobro stara o svemu tome, koji uči, spreman je da uči, usvaja nove tehnologije, nova znanja i ide tako u susret budućnosti, ne samo za svoje gazdinstvo i svoju porodicu, nego i za sve nas, a to nam je bitno. I na kraju da kažem da deo onoga što u nekom osavremenjavanju poljoprivrede u Srbiji jeste glavna komponenta, to je ovo što je urađeno u prethodnom periodu, što je ministarka u suštini za godinu dana uradila jedan ogroman posao kroz e-agrar, i to je sada početak priče koji treba da omogući da ove izazove koje sam spomenuo malo pre, da ih spremni dočekam. Hvala svima još jednom i na učešću u ovoj akciji, ali i ovom fenomenalnom događaju. Gledat ću, probam i kiflice i ajvar koji me zanima, i da podržimo sve ovo. Hvala još jednom. Zahvaljujem. Poštovani prijatelji, uvažena gospođo ministarka, dobrodošli u Topolu. Lepo je da ovaj karavan Izbor najdomaćina počne iz domaćinske Topole. Od voditelja ste već čuli da se Topola prostire na 356 kvadratnih kilometara, ali ono što niste čuli jeste da Topola ima preko 3000 registrovanih gazdinstava, što je najveći broj u odnosu na broj stanovnika u Srbiji. Takođe, struktura prema godištu nosilaca gazdinstava je najmlađi nosioci gazdinstava su u Srbiji od Subotice do Vranja. I to je veliki kapital i velika stvar za sve nas, i koji smo vodili i koji ćemo voditi lokalnu samoupravu, i sa druge strane posticaj i za državu da još više ulaže, da nam pomogne i oko izgradnje infrastrukture, da dođemo do svakog voćnjaka, da dođemo do svake parcele, da ljudi imaju što bolje uslove da obrađuju svoje njive i svoje voćnjake, i sa druge strane da bude na desetine i desetine još i vinarija i destilerija, i da vi budete pravi domaćini na svom ognjištu i da možete sa radošću da podižete svoje potomke. Dragi prijatelji, svima puno sreće, naravno najboljima da pobede, a na nama je da se sa vama zajedno i radujemo i radimo i da stvaramo i bolju Topolu i bolju Srbiju. Živjeli. Karavan je krenuo iz Topole, kako je nazivaju srpske Toskane. Koji je cilj karavana, ali zapravo i samog takmičenja najdomaćin? Šta je želja ministarstva? Želja ministarstva je da predstavimo prave poljoprivredne priče, prave poljoprivredne domaćine, i mnogo mi je drago, moram priznati, što smo baš krenuli iz Topole odavde. Evo, kako i sami kažete, nisam ni znala da tako Topolu zovu, ali ona zaista izgleda prelepo, i sve ovo što smo mi danas videli i svi ljudi sa kojima sam ja danas pričala,
a na nekoliko mesta ih je bilo sigurno preko 100. Mnogo, mnogo lepih priča. Ideja je da predstavimo te lepe priče, da kažemo koliko su ljudi posvećeni poljoprivredi, da nije uzalud to što država radi, da je ozbiljan pomak napravljen u poljoprivredi, da subvencije koje ulaže država u poljoprivredu i poljoprivrednika nisu otišle tek bilo gde, da postoje radni, vredni, vrlo kvalitetni poljoprivrednici i rekla bih mnogo veliki procenat njih, preko 95 sigurno posto onih koji zaista ulažu u svoju poljoprivrednu proizvodnju i to se iz ovih priča vidi. Karavan je osmišljen da ide u 5 gradova, osmišljen je da bude u 5 kategorija, znači pokrićemo i stočarstvo i voćarstvo i povrtarstvo i ratarstvo i organsku proizvodnju. To su sve poljoprivredne grane, hoćemo da vidimo svaku dobru priču, hoćemo da vidimo svakog poljoprivrednika, da ga prepoznamo, da mu damo prostora i u medijima i da on ispriča šta njega muči, da vidimo na kraju krajeva, da se upoznamo i na celoj teritoriji zemlje kako to izgleda, kakve su to različitosti. Nije isto stočar u brdsko-planinskom kraju i stočar u Vojvodini ili na nekom drugom mestu u Srbiji. Moramo to da čujemo, moramo to da vidimo, moramo da predstavimo njih, a sa druge strane ja ovaj dan iskoristim da se sa njima sretnem, da sa njima pričam i zaista mogu da kažem, ovo je jedan od najlepših dana koji sam provela u prethodnih par meseci. Tako da, evo, ja uživam, nadam se da uživaju i oni. Mnogo sam srećena što su se odazvali u ovom broju i što prosto, eto, imamo prave priče. Mi smo baš to ovako i zamislili. Ali pored toga da prezentuju ono što zapravo proizvode, vi ste tu i da nagradite. Tako je. Fond je 7 miliona dinara, 11 njih će dobiti nagradu. Izuzetno dobra stvar. Prosto hoćemo da pokažemo svim poljoprivrednicima da vas država vidi, vidi šta vi radite, vidi koliko se trudite, to je simbolika u nagradi, ali evo dajemo im na taj način prostor, uvažavamo ih i prosto hoćemo da vidimo gde još možemo da im pomognemo. Ministarka poljoprivrede je danas u Vinči razgovarala sa poljoprivrednicima iz Topole, iz ovog dela Šumadije. Šta su oni njoj rekli, a šta je ona njima? Pa najpre da se samo osvrnem na početak. Ministarka je nas cijel dan ovde sa nama u Topoli. Ono što je ključno, da smo Junkovcu obišli radove na mostu, da smo sve probleme koje smo imali tamo, uklanjanje infrastrukture, kablova, optike, sve završili, da sad radovi teku punom parom i da ćemo početkom decembra imati novi most i novu pristupnu saobraćajnicu i da će to biti prvi konkretan rezultat. Drugi konkretan rezultat, danas iako je kiša, mi radimo atarske puteve sredstvima koje nam je dala upravo Republika, odnosno Ministarstvo poljoprivrede. Krenuli smo, radimo žabare Momanje, radit ćemo žabare Kupusari Božurnja i radit ćemo od žabara gore ka Kalipolju. Sa druge strane, posetili smo i vodozahvat u Blaznavi, gde smo samo hteli da kažemo da će nam ministarstvo već sledeće nedelje prebaciti prvih 10 miliona dinara i hoćemo da radimo tri stvari. Prva je sanacija vodozahvata gde smo bili sastavci u Blaznavi, druga je zamena vodovodnih cevi ovde u Mitrovčiću, odnosno deo Vaganac, i treća je takođe zamena dela vodovodne cevi u zaseocima u Lipovcu. A ono što je najvažnije, hteli smo da ministarka u direktnom razgovoru sa proizvođačima, i to najboljim proizvođačima, vidi šta je ono što njih muči, šta su dobre stvari. E-agrar je pokazao mnogo dobrih stvari, ali imamo i određenih teškoća koje smo prosto u razgovoru sa ministarkom mogli da kažemo šta je ono što nas muči, a muči nas, i to ste čuli da smo jasno izneli, pre svega vezano za procenu štete kod osiguranja, zatim ono što je po meni važno, a to danas prosto od svega ovoga ministarka i nije stigla da kaže, da je u postupku
faza javne nabavke za jaseničke kapi 2, to je vrednost 2,5 miliona evra za nastavak navodnjavanja Blaznava, Vinča, Plaskovac, 380 hektara, eto, toliko smo imali tema da to prosto nismo ni stigli da kažem. Ono što mi je mnogo važno da ministarka je svesna problema koje mi imamo sa radarskim centrom Bukulja, sa neefikasnošću protivgradnog sistema, i to je ono što hoćemo sada konkretno da se preduzmu mere da se taj problem reši. Mi ćemo i dalje raditi sa ministarstvom oko atarskih puteva, gde smo dogovorili za šume dva atarska puta, jedan je Novakovića, Vodenica, druga je tamo kod zaseoka Petokraka. Dogovorili smo se takođe da će ministarstvo pomoći da radimo jedan put koji je za nas veoma bitan, a to je na Talinci, Kloka, pored jezera, jer samo tamo su već nikli velike zasadi i borovnice i sveg ostalog, i to je jedan sad kraj koji se otvara kako za voćarstvo, tako i za turizam i za mnoge druge stvari, i hoćemo te krajeve koji su bili malo pasivni da podignemo, tako da je stvarno mi je drago, očekujem da ćemo već do kraja novembra ponovo ministarka biti u Topoli, obećali smo da ćemo da posetimo i udruženje žena, jer ministarka želi da ohrabri prosto i žene u poljoprivredi, žene preduzetnice, i na takav način da ih prosto istakne, da registruju i da se nađu na policama, na marketima širom Srbije. Apsolutno. I ono što je važno, to je da će sledeće godine za posebne postice u poljoprivredi moći da konkurišu i žene koje su starije od 40 godina, koje su nosioci gazdinstva, tako da je to još jedan korak da stimulišemo prosto žene da se angažuju, jer ne kaže džabe naroda da je žena stup kuće i da na njoj počiva kuća, ali mi moramo prosto da im pomognemo da one ostaju na selu. Ono što je peđo ključna stvar, to je da ste čuli, najmlađi nosioci gazdinstva u cijeloj Srbiji su Topola. I to je onda perspektiva i to je potencijal za budući rad. I to je razlog da možemo da tražimo sve ovo. Jer mi kažemo konkretnu stvar, imamo mlade ljude i ti mladi ljudi će sutra nositi i Topolu i ovaj deo Šumadije.